U šumskom području u okolini Subotice i dalje boravi veliki broj migranata. Od jula, kada je zabeležen prvi od dva ozbiljnija oružana sukoba između njih, kretanje migranata svakodnevno prate pripadnici službe bezbednosti. A kakva je trenutna situacija, to će nam reći naš kolega Kristijan Takač, koji se javlja uživo iz Subotice. Kristijane, da li građani koji žive i koji gravitiraju u tom delu grada, dakle prema granici sa Mađarskom, sada mogu da se osjećaju bezbedno? Dobroveče koleginici, dobroveče i gledalcima naše emisije. Građani su zabrinuti, građani vide povećan broj migranata, pojačan je u proteklom periodu migracioni pritisak na naš grad, ali prisutni su članovi službe bezbednosti, pripadnici službe bezbednosti, pa onda možda ipak građani, eto, nekako mogu ipak malo da budu onako mirniji, da računaju na to da ima ko da im pomogne. U svakom slučaju na tu temu razgovaram sa načelnikom Severnobačkog upravnog okruga Bojanom Šaralovim. Dobroveče, hvala na izdvojenom vremenu. Dakle, evo da prenesem pitanje koleginice, da li građani mogu da se osjećaju bezbedno, i govorim pre svega o tom području koji gravitira prema granici. Dobroveče vama i vašim gledalcima. U prethodnih 10 dana ili tačnije, ajde, 2 nedelje, povećan je priliv migranata na teritoriji grada Subotica. Ali svakako ono što je najvažnije jesu da su sve naše službe bezbednosti, inspekcijske službe predodređene rešavanju ovog problema i svakako da je situacija pod kontrolom. To je najvažnije i za nas i za naše građane. Vi znate da u našem prihvatnom centru imamo kapacitet za otprilike 160 osoba, trenutno u njemu boravi oko 405 do 415 migranata, to varira na dnevnom nivou. Ono što je, kažem, svakako najvažnije jeste da je bezbednosna situacija pod kontrolom. Iz tog razloga, svakako, kada pričamo o prihvatnom centru, prošle nedelje sam bio na sastanku u Beogradu sa novom komesarkom za migracije i izbegla lica, Natashom Stanisavljević. Imali smo zaista dobar, konstruktivan razgovor. Pripremamo prihvatni centar za zimski period i nadam se da ćemo to završiti u skorijem roku. Znate i da se formirala specijalna udarna jedinica, odnosno udarna grupa u Subotici, tačnije u Somboru i u Kanježi, i ona svaki dan funkcioniše na čelu sa, odnosno nju predvodi žandarmerija. Ono što je operativan zadatak žandarmerije i svakako jedan od najvažnijih jeste da prati veća kretanja migraciona i veće grupe migranata ukoliko se kreću kroz naš grad. Iz tog razloga na neki način mogu i da razumem naše građane da se osjećaju neprijatno kada vide veći broj migranata kada prolazi kroz njihovu ulicu, ali ono što je sigurno, treba da veruju organima reda, da se osjećaju mirno i spokojno i da ništa ne preduzimaju na svoju ruku. To je svakako poruka koju šaljem svima. Sve ostalo, kažem, uradit će organi reda, odradit će policija i žandarmerija. Razne inspekcije su imale dosta posla u proteklom periodu, dakle oni neki smešteni kapaciteti koji su prihvatali da kod njih borave migranti, uspeli ste i tu dosta nelegalnih stvari, da tako kažem, da pronađete. Tako je, do sada smo nažalost zatvorili 12 objekata, uglavnom zbog neprijavljenih stranih državljana ili migranata ili zbog nedostatka protivpožarne zaštite ili radnici nisu bili prijavljeni. U svakom slučaju, zbog određenih zakonskih nedostataka, ti objekti koji pružaju uslugu prenoćišta su zatvoreni. Nastavit će se kontrola i u narednom periodu. Pojačana kontrola, kažem, sve institucije su predodređene rešavanju ovom problemu, također i inspekcije. Sve inspekcije zajedno deluju na terenu, obilazimo i obići ćemo sigurno sve objekte koji pružaju uslugu prenoćišta i naravno kontrolisat ćemo ih u svakoj meri. Još samo jedno pitanje, dakle, onako, da li ste pokušali da pronađete neki racionalni razlog zašto je baš sada povećan broj migranata u našem gradu? Što se tiče razloga, apsolutno ga nemamo. Ovo, da kažem, nije problem samo Srbije, ovo je problem čitave Evrope. Subotica je trenutno na ruti migrantskoj, tako da mi ono što očekuju svi građani, to je ono što je predsjednik Vučić najavio prilikom trilateralnog sastanka u Budimpešti, da ćemo uskladiti vizni režim sa Evropskom unijom i do kraja godine naravno očekujemo da će se taj broj migranata znatno smanjiti i situacija bezbednostna preseliti na jug Srbije. Dakle, onda da zaključimo, građani mogu biti bezbedni. Apsolutno, sve službe bezbednosti rade i radit će dok god je ovaj problem. Hvala najlepše. Hvala vam. Hvala. Dakle, pozitivna poruka za građane Subotice i okolnih naselja. Dakle, službe bezbednosti su prisutne, rade svoj posao i naravno ne mogu da spreče baš svaki incident koji se dešava između migranata, ali se trude da građani zaista budu bezbedni, da se osjećaju bezbedno u svom gradu. Kristijan Takač javio se uživo iz Subotice.